Još jedna manifestacija, pesnički brodovi su uspešno završeni. Kruna svega je svečanost koja je ovaj put organizovana u centru pored česme Četiri lava. Svake godine sve bolji radovi stižu, bez obzira sad više i kritikujemo zato što smo navikli da imamo jedan nivo koji održavamo za ona razliku od početka kada je bio taj prvi festival, kada se sećam. Jedan, pa da kažem tako, zbornik koji možete da nagradite sa prvim nagradama, ja mislim, svaku pesmu. Tu su samo nijanse. Ja ove godine zbog zdravstvenih razloga nisam učestvovala baš u žiriranju, ali sam to prepustila iskusnim vucima. Više sam bila u organizaciji da ovo sve izgleda ovako kako izgleda i da bude drugačije, jer nama je uvek u cilju da ne bude, da se ponavlja festival i da to izgubi svoju čar, zato nam se pesnici i vraćaju. I oni koji nisu nagrađeni su danas sa nama i to nam je najveći uspeh. Dodelili smo, kao i svake godine, kažem, dve nagrade, odnosno dve kategorije. Jedna je bila posvećena Dušku Trifunoviću, njegovoj pesmi Život je maskimbal, i druga je tema bila pesma o ljubavi i vinu, stih uzet iz pesme nad pesmama Poljupci su tvoji slađi od vina. Tako da smo imali dve, u svakoj kategoriji imamo po tri prvo nagrađene pesme, prvo, drugo i treće mesto. I ono što je meni drago, što iz godine u godinu se ovaj festival širi, zaista za sad još uvek najviše u regionu i u bivšim republikama. I naravno imali smo dosta radova iz dijaspore naše, iz Australije čak nam je stizalo, iz Austrije, iz Nemačke, Danske je čak bilo, tako da je to mene raduje, što znači da nas festival polako dopire do nekih udaljenih krajeva sveta i nadam se kad do godine bude 10. jubilarni da će doći na ono mesto na koje zaslužuje, da opravda, mada i sad opravdava to epitet, taj međunarodni festival. Moja pesma je ove godine iskomponovana sa festivala iz 2018. godine. Znači, neko je pročitao, dopalo mu se, iskomponovao je, tako da se nadam da će još neko od učesnika na našem konkursu imati tu sreću kao što sam ja, da bude ne samo da se kazuju njegovi stihovi, nego da mogu onako i u stamburicu da se otpevaju. Naredne godine ova pesnička manifestacija imaće svoje jubilarno izdanje, a do tada pratite objave i razmišljajte o učešću.